Opasnost od virusa je ozbiljna opasnost i naravno trebaju pristupiti ozbiljno. Međutim, to ne znači da je za odbranu naroda od virusa neophodno kršiti ustav, praktično izvesti državni udar, suspendovati skupštinu i uvesti diktaturu u kojoj se nacijom upravlja preko konferencije za medije. Naime, i juče smo održali konferenciju za medije ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, gde smo kazali da je odluka o uvođenju vanrednog stanja doneta protivustavno, da nisu ispoštovane odredbe člana 200 Ustava Republike Srbije, da je bez ikakvog obrazloženja predsednik Republike, predsednica Narodne skupštine i predsednica vlade na sebe preuzeli nadležnost Narodne skupštine i proglasili vanredno stanje. Zatim su i doneli određene mere koje suspenduju određena ljudska prava, to je isključiva nadležnost Narodne skupštine Republike Srbije, i praktično skrenuli skupštinu u stranu. Mi smo juče uputili zahtev predsednici Narodne skupštine da nam odgovori na pitanje zbog čega je prekršen ustav, koja su obrazloženja, pošto sama odluka o uvođenju vanrednog stanja nema ta obrazloženja. Do danas nismo dobili nikakav odgovor predsednice Narodne skupštine, tražili smo i hitan prijem danas, to je ovaj zahtev. Tražili smo hitan prijem da razgovaramo sa njom zašto nije ispoštovala odredbu člana 200 Ustava Republike Srbije i zašto nije zakazala sednicu Skupštine na kojoj ćemo diskutovati o uvođenju vanredne mere. Građani verovatno ne znaju, ali naš Ustav predviđa da jedino Skupština može da potvrdi vanredno stanje, da je ono uvedeno protivustavno, bez Skupštine, da i u tom slučaju u roku 48 sati Skupština mora da zaseda i da potvrdi ili odbaci odluku o uvođenju vanrednog stanja i da ono što sad radimo je praktično Srbija se nalazi potpuno van ustavnog okvira. Potrebno nam je da se vratimo u okvir Ustava Republike Srbije. Danas smo predsednici Narodne skupštine uputili zahtev da hitno zakaže sednicu Narodne skupštine, da bi na toj sednici mogli da praktično diskutujemo, potvrdimo ili odbacimo uvođenje vanrednog stanja. Ja ću vam pročitati današnji zahtev. Predsednica Narodne skupštine naravno nije odgovorila na naše zahteve, nije odgovorila na zahtev da održimo sastanak i do danas nas u potpunosti ignoriše. Znači, naš današnji zahtev glasi, poštovana, imajući u vidu sledeće odredbe Ustava. Član 99 stav 1 tačka 5. Narodna skupština odlučuje o ratu i miru, proglašava ratno i vanredno stanje. Član 105 stav 2 tačka 3 Ustava Republike Srbije. Narodna skupština propisuje mere odstupanja od ljudskih i manjinskih prava u ratnom i vanrednom stanju. Član 106 stav 4. Narodna skupština sastaje se bez poziva posle proglašenja ratnog ili vanrednog stanja. Član 109, stav 4. Narodna skupština ne može biti raspuštena za vreme ratnog ili vanrednog stanja. Član 109, stav 7. U slučaju proglašenja ratnog ili vanrednog stanja ponovo se uspostavlja puna nadležnost skupštine koja traje do okončanja ratnog, odnosno vanrednog stanja. Član 200, stav 8. Kad odluku o vanrednom stanju nije donela Narodna skupština, Narodna skupština je potvrđuje u roku od 48 sati od njenog donošenja, odnosno čim bude u mogućnosti da se sastane. Ne postoji ni jedan razlog zašto skupština ne može da se sastane i naše prisustvo ovde danas je dokaz za to. Ako Narodna skupština ne potvrdi ovu odluku, odluka prestaje da važi završetkom prve sednice Narodne skupštine održane po proglašenju vanrednog stanja. Tako da ovo proglašenje vanrednog stanja, građani treba da znaju, je privremenog karaktera, dok je Narodna skupština ne potvrdi. Član 200 stav 9. Kada mere kojim se odstupa od ljudskih i manjinskih prava, a recimo to je mera uvođenja policijskog časa, kada ta mera nije propisala Narodna skupština, nego u ovom slučaju vlada, vlada je dužna da uredbu o merama odstupanja od ljudskih i manjinskih prava podnese na potvrdu Narodnoj skupštini u roku od 48 sati od njenog donošenja, odnosno čim Narodna skupština bude u mogućnosti
da se sastane. U suprotnom, mere odstupanja prestaju da važe 24 sata od početka prve sednice Narodne skupštine održane po proglašenju vanrednog stanja. Imajući u vidu da odluku protivno Ustavu nije donela Narodna skupština, iako nije postojao ni jedan razlog da Skupština nije u mogućnosti da se sastane, i imajući u vidu da bilo kakve odluke vlade ili ministarstva ne mogu da spreče najviše zakonodavno telo da zaseda, i imajući u vidu da se Srbija trenutno nalazi van ustavnog okvira, mi, dole potpisani narodni poslanici, zahtevamo da hitno i bez odlaganja zakažete sednicu Narodne skupštine, da vratimo Srbiju nazad u okvir Ustava i da u skladu sa članom 200 stav 8 i stav 9 Narodna skupština potvrdi ili odbaci protivustavno donesenu odluku o proglašenju vanrednog stanja i odluke o merama odstupanja od ljudskih i manjinskih prava, kao što je policijski čas. Upozoravamo vas na posledice ukoliko ne ispunite vašu ustavnu obavezu. Narod Srbije je moguće zaštititi od virusa i bez kršenja Ustava. Znači, ova kriza je ozbiljna kriza, traži ozbiljnu reakciju države, traži ozbiljne mere. Mi ovim što radimo ne dovodimo pitanje mere, za njih je vreme kad bude sednica Narodne skupštine, mi govorimo o tome da je potrebno da se vratimo u ustavni okvir. Ono što je urađeno je izvršen je državni udar. Jedan čovek je na sebe preuzeo sve ingerencije Skupštine, suspendovao Skupštinu i praktično uveo diktaturu gde upravlja sa državom preko konferencija za medije. Recimo, mera o uvođenju policijskog časa je potpuno neopravdana. Znači, zatvoriti, recimo, kafiće, restorane, mesta okupljanja je opravdana mera. Međutim, uvesti policijski čas je zaista van pameti. Znači, mi imaćemo ogromne ekonomske posledice od neodgovornih postupaka vlasti, koji bez ikakve kontrole, bez diskusije u Skupštini, donose mere koje nemaju blage veze sa razumom. Ono što takođe možemo uraditi je, može se napraviti dogovor među poslanicima da se skrate sednice Skupštine, da se skrati vreme za raspravu, tako da možemo vrlo efikasno i brzo, na odgovoran način, da donesemo sve odluke koje su potrebne i odluke koje su ispravne, recimo ispravna odluka vlade, da se zabrani ulaz, odnosno da se zabrane ni ulazak u Srbiju i da je dozvoljen samo građanima. Međutim, ovaj drugi deo gde je recimo određeno da samo izolacija za naše građane koji uđu u Srbiju, pa ono što nedostaje toj odluci je, pa zar ne vidite da kad se neko vrati u Srbiju i uđe u svoju porodicu i sretne se sa svojim najbližim, da ako je zaražen, ti najbliži će biti zaraženi, na njih se ne odnosi nikakva mera. Znači, imamo ishitrene stvari koje, gledajući ono što je govorio predsednik Republike sinoć na konferenciji za medije, izgleda kao da bukvalno maltretira građane Srbije bez ikakvog obrazloženja. Obrazlaže novinarima Pinka preko konferencije za medije, umesto da imamo odgovornu raspravu u Skupštini Republike Srbije. Da ponovim, problem sa, odnosno opasnost od virusa je ozbiljna opasnost, treba nam ozbiljan pristup, ozbiljne mere, ne postoji ni jedan jedini razlog zašto bi izlazili iz ustavnog okvira, proglašavali diktaturu, upravljali zemljom preko konferencija za medije, da ponovim, narod Srbije je moguće zaštititi i u okviru Ustava i zakona. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Hvala.